Pozdrav svima ljudi moje ime Armin i ljudi danas ćemo otvoriti 6 kutija. Imamo 5 malih i jednu big kutiju. Izvinite, mislili sam malo više kutija zato što mi se nije dalo skupljati. Danas će samo moj brat otvoriti 2 kutije, tako da ajde, dođi. On će prvo otvoriti 2 pa će ostalo. Brzo, ajde. Rosa. Do 5 gemova. Ja ću sad da vidim šta ćeš ti dobiti. Ajmo reći 15 ona. Dobro, zašto mi sad? 3 gema. Neće biti bravo ovdje. 3 kartice, može. Sad ćemo odigrati jedan solo s Leonom. Opet ovaj skin. Malo prije sam igrao s istim skinom! Nemoj, molim te. Ne. Bježi. A tu se 2 kutije, nisam ni vidio. Evo je. Idi reći se. Ajmo. Neću. Ne kažem vama ljudi, samo nešto ovdje. Idemo. Ljudi. Plus 5. Ajmo. Ajmo. Idemo. Ubila me Shelly. Imam do sada. I to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Ćao!